svima i dobrodošli u još jedan moj novi video. Danas vam snimam trikove sa pastom za zube, odnosno šta sve to možete da uradite sa jednom običnom pastom. Ima raznih trikova od beauty do nekih tipa kako nešto dočistite, vidjet ćete i sami, baš onako ima dosta stvari koje možete s njom da uradite da niste znali. Tako da ćemo početi sa prvom. Prvo što možete da uradite sa pastom za zube jeste da je namažete na bubuljici i da će odmah, proći će vam posle 2-3 nedelje redovnog korišćenja paste, odnosno preporučujem vam da negde oko 3-4 puta nedeljno stavljate pastu i držite 15 minuta na svom licu i tako da ponavljate jedno mesec dana i vidjet ćete rezultate, odnosno meni posle prvog korištenja bude koža nekako mirnija i lepša, a tek posle nekog određenog vremena kad prođe bude odlično. Drugi trik jeste da možete da namažete pastu za zube na opekotinu. Naprimjer, ako ste nešto kuvali ili ako ste se opekli na šporet ili bilo šta slično, vi samo namažite pastu na to mesto i ona će da vam je rasladi i samim tim kada rasladi, nekako će da vam umiri to mesto iziritirano koje ste ispekli i bit će vam mnogo lakše da podnesete uopšte tu opekotinu. Također, pri ubodu pčele, ose ili nekog insekta možete da namažete pastu za zube i mnogo će vam biti lakše. Treća primjena koju ja najčešće koristim jeste da možete da čistite svoje patike sa pastom za zube. Potrebna vam je jedna magična krpa koja je vlažna i potrebna vam je četkica neka stara za zube i bela pasta. Važno je da bude bela zato što ako je pasta ona prošarana sa nekim bojama, može da vam oboji patiku i onda neće očistiti nego će vam biti boje koje je pasta. Tako da uzmite belu i također bukvalno samo izribajte džon ili šta već hoćete da očistite sa njom. Također, to vam preporučujem da uradite sa bijelim. Dakle, ako imate bijeli džon, onda to uradite. Nemojte da to radite sa nekim džonovima u boji, patikama u boji, zato što pasta može da onako izbijeli tu boju i da vam je nekako uništi. Dakle, gledajte da uglavnom budu bijele patike i bijeli detalji kada čistite. Četvrta namena paste za zube jeste da ona u stvari jača i beli nokte, dakle ovaj beli deo koji svi imamo, ako hoćete da vam bude nekako čistiji i još belji, ja vam predlažem da uzmete četkicu i pastu za zube i da dobro istrljate i izribate ispod i iznad i vidjet ćete već posle prvog korištenja da vam je malo za nijancu dve belje, a ako to redovno koristite može da vam bude još lepše i belje. Poslednja primjena paste za zube jeste naravno pranje zuba, ali ukoliko pomešate pastu za zube sa soda bikarbonom i ako to koristite tako tu mešavinu 2-3 nedelje po 3-4 puta nedeljno, zubi će vam biti dosta belji i imat ćete lepši osmeh. To bi bilo sve što se tiče današnjeg videa. Nadam se da vam se svidio, da su vam ovi trikovi sa pastom za zube pomogli. Obavezno lajkujte, šerujte i subscribeujte se na moj kanal, a mi se vidimo u sljedećem. Ćao!